današnjem moderiranju vas vodimo na noćni market, fantastičnu manifestaciju koja se održala na čuvenoj pijaci Bajloni. Posle toga idemo na čuveni Sao Paulo Fashion Week da pogledamo kolekciju Neon i njihovog kreativnog direktora Dudu Bertolinija. Posle toga vam dajemo predlog letnjeg stylinga i naravno kombinacije kako sve to da iskombinujete i da se maksimalno izmodirate. Modiranje. Idemo, modiranje specijalno večeras na Bajlonijevoj pijaci, kao što možete da vidite na fantastičnom noćnom marketu, gde je fantastična gužva, čao, modiranje, i gde smo došli naravno da proberemo za vas fantastične modne detalje koje ćete upravo sada videti u modiranju i ludo ćemo se za vas izmodirati. Modiranje! Iza mene čuvena pivara iz Kadarlija ulica, jedna od najlepših ulica u gradu. Ono zašto smo mi večeras došli je fantastičan nakit koji možemo probrati ovde za vas, koji možete takođe videti i ludo se izmodirati. Fantastične, divne narukvice i evo bit će cicka. Sve će biti super, evo modiranje se potrudilo. Idemo dalje da se ludo izmodiramo. Modiranje. Noću marketu u raju garderobe, toliko ima detalja za sve vas koji pratite modiranje i koji uživate, da prosto ne znam gde pre da gledam, da li u kameru, da li u sve ove fantastične detalje. Evo, uživamo, modiramo se za vas i maksimalno se bajlonizujemo. Modiranje! Estou tão sozinho. Ah, porque tudo é tão triste. U današnjem modiranju vas vodimo u fantastični Sao Paulo. Upravo gledate kolekciju Neon, jednu od najpopularnijih kompanija u dalekom Brazilu. Njihov kreativni direktor Dudu Bertolini sa italijanskim poreklom i korenima je fantastična osoba, jedan od najeklektičnijih mladih dizajnera koji postoje na planeti Zemlji. Možete ga pratiti na njegovom Instagram profilu Dudu Bertolini i inspirisati se šta ovaj čarobni muškarac radi, kako on doživljava modu, kako doživljava uopšte sve detalje, šta su mu inspiracije i kako sve to na kraju kombinuje. Revija, kao što vidite, održana u Botaničkoj bašti u Sao Paulo. Izuzetna kolekcija, jako puno kupaćih kostima, letnjih detalja, takozvanog summer looka, s obzirom da je Brazil jedan od najtropskijih država i Sao Paulo jedan od najtropskijih gradova, upravo se takva moda tamo i nosi. Mi smo vam to danas dali u modiranju kao predlog da se maksimalno izmodirate, Sao Paulizujete i uživate modiranje. She looks straight ahead, not at he. Tall and tan and young and lovely, the gal from Ipanema goes walking, and when she
confesses his smiles, but she doesn't see. Našem odiranju vam dajemo predlog letnjih haljina, kako da letnje haljine iskombinujete sa već postojećim detaljima i svim onim drugim detaljima sa kojima želite da sparite vaš letnji izgled i da uvek izgledate drugačije, vrlo specifično, vrlo zavodljivo i naravno potrudite se stavite nekoliko kapi nekog fantastičnog parfema, naravno letnjeg, jako je bitno da bude letnji i da uživate mamite i uzdahe i da uvek izgledate zavodljivo i čarobno. Molim. Modiranju vam upravo dajemo kombinacije kako da vaše letnje haljine, letnje kombinacije, summer look, divne detalje kombinujete i uvek izgledate drugačije, zavodljivo, letnje i vrlo inspirativno. Mi smo vam dali predloge, a vi se potrudite da ih realizujete. Modiranje. To be mine.